Počnem da snimam. Evo, počinjem. Sad možete da okrećete, ovo je divno nešto. Jao Bože. Jao Bože. Jao Bože. Čekaj malo, čekaj malo. Ja bih sada približila, zoom napravila. Jao, ne znam što je lepše. Ne znam što je lepše. Ovo je da se čovjek razboli. Od lepote. Jao, kako je, kako, čekaj, polako da ja to malo zoomiram. Da zoomiram, aj, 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 kakve boje. Kakve su to boje. Bajke, bajkovite. Mnogo lepo možete. Jao, kako je lepo, možete. Možete, mnogo je lepo. Au, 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 što je lepo. Listamo knjigu, listamo. Mnogo lepo. Oh, Bože, divno. Divno. Možete, možete. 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 Jao, kako je. A kako se zove ta galerija u kojoj su te slike? Ne znam. To je u Bagdadu, gde? Pomožete. Možete. E, ja to mogu poslije da ukočim. Hvala, možete. Divno, možete. Ovo moram ovako doći. Tako je mnogo lepo. Možete? Da. Samo mi, a ovdje ovako je bolje ocije ima, zato što je glanc papir. Može? Može? Jo, ovo što je lepo. Jo, kako je lepo. Makar celu bateriju potrošila, ovo je divno. Divno, može. To će i biti, montirat ću ga tako da se okreće, listovi se okreću na Beogradskom sajmu, ali morat ću da napišem ko je štand. Divno, može. Jo, kraote. Bajno, ček, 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 ovako i ovo, dobro, može, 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 jao, kako je lepo, izvolite, sve je to divno, to su rajski vrtovi, može, da. Divno. Koliko ste rekli da ima godina? 87. Idućeg meseca punim 84. Eto. Kako je lepo. Mnogo lepo. Kobaj. Čekaj, čekaj, vrati, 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 sad ću da zoomiram malo. Kobaj. Čekaj, čekaj, samo da, evo ja sam izumirala kad bi znao. Pogledajmo da vidiš kako divno izgleda. Zoom sam napravila. Divno. Divno. I ovo ću malo da metem ovako. A krasavice što kažu da su. Sve mnogo. Ne znam što je već. Jeste. Divno. Samo i ponovite polako. Jelim na posakjan jermensko pori po patrik ahriš jan has. Kursi bol. Mi posedjamo.
imam mnogi kolege koji su zvali Aznavurijan, to znači Šara Aznavur. Vidjeli tu Iran Armeni hrst. Bože, dosta mi je.